zeljanje ili povrće. Ovo je paradajz. Ovo su paradajzi. Ovo je paprika. Ovo su paprike. Ovo je luk. Ovo su luki. Ovo je mrkva. Ovo je buča. A ovo je salata. Ovo je česan. Zeljanje ili povrće. Ovo je zelena paprika. Ovo je crveno-oranžasta paprika, a ovo je žuta paprika. Ovo su paprike. Ovo je paradajz. Ovo je crveni paradajz. Ovo su paradajzi. Ovo je mrkva. Ovo je veća mrkva. Ovo su mrkve. Ovo su oranžaste mrkve. Ovo je buča. A ča je ovo? Luk. Ovo je luk. Ovo su luki. Ku farbu imaju? Brownasto tako. Kafetsko. Ovo su kafetski luki. A ča je ovo? Ovo je česan. Da, ovo je česan. A ča je ovo? Zeleno. Ča je ovo? Salata. Ovo je salata. Zelijanje je zdravo. Ča je tvoje najdraže zelijanje? Moje najdraže zeljanje je mrkva. A ča je tvoje najdraže zeljanje? Moje najdraže zelijanje je paradajz. Ovo je paradajz. Ovo je mrkva. Ovo je buča. Ja imam paradajz. Mate ima mrkvu. Ja imam buču. Lovre ima buču. Ja spim na buči.